Тебе, Господи, слава Тебе. Pametnih, ni učenih. Jer kaže Gospod na mene izabrao ono što je, što svi preziru da, da preko toga takvih ljudi dožive prosvjetljenje, da uđu u veru. Šta je bio Sveti Trifon? Bio je čuvar gusaka. Ja? Verovatno nepismen. Ali kad je car Gordijan tražio lekar za svoju čerku i kada je čuli su da će neko ko se zove Trifon da izleči, kad su ga našli, kad je on samo krenuo, što kaže, tamo iz Male Azije prema Rimu, a demon je počeo da se, da drhti u čerci, da se plaši. Kaže, ja u meni, po predanju, ja u meni, kaže, krenuo je Trifon. Koliko su se, kakvi su bili Sveti Antimus, Sveti Evmenije, Sveti Nikifor Leprozni. Znači, oni nisu čitali uopšte molitve, besomučeno, nego kad su samo, kad bi se približili njima, zli dusi su izlazili iz njih. Nisu mogli da trpe njihovo prisustvo. E, tako je, hoće Gospod, mi da budemo, da se očistimo iznutra, da budemo puni blagodati, da se svako zna da beži od nas. Ali kako to da postignemo? Pa da postignemo tako što ćemo ustati protiv zla, mora da se ustane protiv zla i protiv đavola. E onda, kad đavo vidi da kod nas nema leba, ostavit će nas na miru. Će nam stala bocka i buška tamo gde smo slabi, čemu smo se navukli na neku strast i nešto, onda stalno tu podbada da se stalno ta strast učvršćuje, što kažem. Zato i treba reagovati kada je strast mala, znači kada je greh mali, kad se nije toliko mnogo puta ponovio, onda ga je lakše izbaciti. Kao ono drvo što ima mali koren, mlado drvo, je lakše mlado drvo izvaditi, čak nekad i presaditi na drugo mesto. A teško je staro drvo, koje obično ima koren onoliki koliko je stablo, toliki je koren. E to je to kad se mi zavijemo, kad se hiljadama, hiljadama puta u istom grehu okupamo, onda smo, što kaže, napravili omču od debelog kanapa, ne može se to rukama raskinuti, mora postepeno polako da se secka konopac po konopac. Pa da se tako trudimo. U ovom prvom evanđelju pitali su apostoli, su pokazali Gospodu Solomonov hram. I misleći da će se on zadiviti tome. Tako, a Gospod kaže, zaista vam kažem, ni kamen na kamenu neće ostati, da se neće razmetnuti. E sad apostoli ga pitaju, kada će to biti, misleći da će to biti u isto vreme kad će biti kraj sveta i dolazak Hristov. Međutim, to su dve različite stvari. Razaranje Jerusalima je bilo u prvom veku. Kad je Gospod se vaznao, posle njegovog vaznesenja bila je tri razaranja strašna, ali Jerusalima od koje je najgore bilo za vreme cara Hadrijana i Adrijana. Gde on je istarao Jevreje, što kaže, i zabranio da se naseljavaju u nekom preče koje ne znam koliko stotina kilometara. Tada su Jevreji počeli da šetaju, jer nisu otišli tamo prema Africi, pa preko Maroka su ušli u Španiju, pa su odatle došli posle u Evropu, a drugi su otišli ovo prema Rusiji, pa su kroz Rusiju, Poljsku, Belorusiju opet ušli u Evropu. Ja, međutim, Gospodin odgovara na
oba pitanja različita. Znači, i kaže da će biti ratovi, glasovi o ratovima, da je to tek početak stradanja. Eto, mi smo imali ratove, što kaže, u 20. veku, ne znam koliko hiljada je bilo ratova, možda čak i preko 2000 ratova je bilo, od kojih su 3 bila svetska. Znači, treći svetski rat je bio protiv male Srbije, celog zlog sveta, što kaže, koji se radovao ubijanju naše dece. A mi i dalje tražimo od njih nekakvu pomoć i da se ugledamo na njih, nema tamo šta da se ugledamo. Evo, taj svet pred našim očima propada. Znači, svet, ništa više nije ni sveto, ni dobro. Prema tome, jedino zašto imamo da se uhvatimo, to je da se uhvatimo za Gospodin i Sveto pismo. Bili su i ratovi, glasovi ratovi, bili su i zemljotresi, sve to već bilo. Biće, vjerovatno, još i neki drugih, ali neko ko čeka da padne zvezda s neba i šta ti ja znam. Zvezde su ovi naši patrijarci, naši arhimandriti, naši sveštenici. Evo, koji dalje pade, Vaselijski patrijarh je pao, on je priznao Ukrajinsku crkvu, koja je raskolnička. I on me je napravio problem u celom pravoslavlju, više to nije to što bilo. To su naše zvezde i naši, tako da, i sunce će, kaže, pomračati, a normalno, u trenutku dolaska Hristovog sunce će biti kao jedna mala svećica ili lampa, džepna lampica, a Gospod će sijati mnogo jače od sunca. Znači, sve su to simboliče stvari, ne treba da mi se očekamo da neće još Gospod dugo doći, nego Gospod nam kaže, budite spremni, jer kad ne mislite onaj čas, doći će.